Oče, dobar dan. Dobrodošli. Ovo je vaša kuća, taman koliko i naša. Je li tako? Ova skromna. Ja pretpostavljam da vi volite da dođete kod nas. Mi smo jedna skromna. Jest. Pa i mimo nas bi trebali da volimo skromno. Neki put malo se ponesemo, ali trudimo se da budemo na nekom nivou. Izgleda da našem narodu nije toliko sad važno da li postoje ti kranovi, laseri, milion ljudi u publici, šljokice. Mnogo im je izgleda važnije da sedimo za jednom ovakvim skromnim stolom i da pričamo o nekim temama koje se sve, nažalost, ređe mogu da čuju u medijima. Evo, sada smo zajedno sklonili ove novine odavde da nam nekako, da nas ne odvuku neku priču. Ovako može to se dogodi. Ja ne bih volio. Pa ja sam baš razmišljao u zadnje vreme, ti reality show-ovi su toliko, u stvari sada, potrebni ljudima, jer je sve našminkano, sve je odglumljeno, sve je izmontirano, sve je izrežirano. Ljudima je potrebno nešto realno, ali onda idemo u drugu krajnost pa banalnosti pružamo. Ali realno, znači realan život je jako važan u stvari. Dosta je bilo šminke i Hollywooda. Jeste i čini mi se da smo mi u tom smislu prepoznati kao nešto što ne koristi jeftina sredstva za skretanje pažnje. Malo smo pred emisiju i govorili koje su to sredstva, nećemo sada da ponavljamo. Pretpostavljam da naši gledalci i gledateljke, naravno, i tekako dobro znaju o čemu pričamo. I jednostavno, to nekada ljudi pogledaju čisto da vide dokle smo došli u tom užasu. Ja to tako moram da kategorišem, ne znam drugačije šta da kažem. Ali zaista, zašto bih morao da gledam, kad pričamo već o tome, svačiju, ne znam, intimu i to javno. Jedva čekajući da se nešto dogodi skaradno, da bi onda... Stvar je u tome što mi to stalno pominjemo i u medijima i pametni ljudi, ali to i dalje prolazi. I to i sve snage. Da iskoristimo vaše prisustvo, oče Arsenije. Eto, čuli ste i videli ste, ja možda sam napravio grešku pa nisam odmah rekao ko je naš dobri gost ovog jutra ovde u našoj televiziji, da iskoristimo priliku i da pozdravimo sve naše gledalce. Gde god da ste, od Australije do Norveške, pre svega BN televizija ovo preuzima direktno, pa onda hvala njima što to radi. Pozdravimo svakako sve naše gledalce i slušalce. Gleda se puno u Republici Srpskoj. Odlično, drago mi je. To je najzdravija srpska zemlja danas. Ajde, znam da imate česte kontakte, dolaze i mladi na Podostrog i tako da. Da, pa iz Bosne dosta dolaze. Je tako? Pa kako reaguju ljudi? To mi je strašno važno. Ja znam kako sam ja reagovao kada sam prvi put došao. Uspeo da se poprem gore. Jer ljudi su suočeni tu sa nekim strahovima. Prvo strah od visine, možda strah od letenja. Pa onda, ne mislim bukvalno smislu, pa onda sam susret, to je zaista jedna velika svetinja. I neka se kažu, ja ću vas to sad pitati, da malo pričati o tome, čak i neka čuda se događaju, pa će malo i o tome. Ali u svakom slučaju, kako oni koji prvi put dolaze tamo, i još jedna priča koju bih volao, imam puno pitanja kao što vidite, ko mali dečko koji je ovako ovolike oči pa sve želi da pita. Tako sam ja osjećam u ovom trenutku. Pa onda kažu da monasi, poput vas tamo, nepogrešivo znaju ko je došao da bi zahvatio 5 litara svete vode, misleći da ako uzme što više, to mu je to sve nešto bolje, a znamo da to kaplje kap po kap i da se to stvarno uzima simboličnim nekim količinama. Do toga da li je neko zaista recimo i kršten ili nije kršten, pa onda sam ja to doživio isto u toj koloni koja ide da se pokloni moštima. Da je onak jednog ispred nas pitao, kaže, vi niste kršteni? On kaže, nisam, kako znate. Dobro, ja to ne bih svodio na nivo neke velike prozorljivosti i svetosti. Prosto čovek uopšte kada radi sa ljudima u bilo kojoj sferi života, on stiče određenu intuiciju i određeno psihološko znanje, može da prepozna čoveka. Svakako da mi tamo, naravno, takvim mestima u svetinjama, pogotovo tako svetinje i tako gde narod u tolikom broju dolazi, ima naravno ljudi koji dolaze da nešto muvaju. To je uvek bilo i bit će. Ali mi duboko verujemo da ni ti ljudi koji dolaze da rade tako neke nečasne stvari su u suštini tu ne nekom svojom voljom, nego mi duboko verujemo da su podnebesne sile uvek prisutne. Znači, kako one sile svetlosti i dobra, koje direktno prenose informacije svetlosti dobro od samoga Boga, tako i one sile podnebesja i tame, sile zla koje u stvari čine s ovim svetom, što čine mi vidimo kako je danas ludilo u svetu, tako da takve sile mogu da obuzmu čoveka i da ga nateraju na svakojako zlo. Vidimo šta se dešava u svetu, čovek je kao takav dobar, međutim kada je duhovno neiskusan i
needukovan, on ne može da prepozna koji mu duhovi prilaze i vrlo često prima u sebe duhove koji žele zlo i njemu i ostalim ljudima, ali to čini na vrlo perfidan i kamufliran način. Zato je ta jedna duhovna edukacija, obrazovanje jako potrebno, da možemo da prepoznamo s kojim duhovima dolazimo u kontakt. I onda i tamo vidimo svega i svačega, ali svakako da 99,9% ljudi dolazi po pomoć. Ja manastir Ostrog često nazivam duhovnim urgentnim centrom, jer zaista tamo dolaze ljudi uglavnom sa problemima, sa mukama. Retko ko tamo dolazi, ne znam iz kakvog turizma. Toga ima leti, da kažemo. Ima. Toga ima, ali dobro, znate kako, uglavnom stranci koji tako, to su ljudi sa zapada kojima je to nešto tako egzotično, ali uglavnom ljudi dolaze zaista da traže pomoć i ne samo da se dešavaju čuda, nego sve je to čudo jedno, da toliki broj ljudi dolazi jednom, nadam se da će mi naši slušalci oprostiti kad kažem jednom lešu. Međutim, to nije svakako običan leš, to su svete mošti, čoveka koji je preminuo u 17. veku i koje su ostale netruležne, gde je Duh Sveti na molekularno-ćelijskom nivou sačuvao to telo. To je prisutno samo u pravoslavnoj hrišćanskoj crkvi, takozvane svete mošti, gde imamo Duha Svetoga i Boga u samom tkivu ljudskom koje ne istruli. Postoje svete mošti da su samo kosti, ali koje se razlikuju od običnih kosti, jer su obične kosti obično smrtnika krečno bele i beskrajno suve, dok mošti, kosti kod svetih moštiju su rumene kao vosak i zadržavaju neku masnoću i vrlo često imaju divan miris. Dok postoje mošti gde je kompletno tkivo sačuvano, do recimo trepavica na očnim kapcima, kao što recimo sveti Stefan Dečanski u Dečanima, da sam ja živio 12 godina, i koji emituje predivan miris na neke nebeske ruže i isceljenja. Poznato je naravno da u Dečanima recimo da u Dečane dolaze muslimani, šiptari i tako dalje, gde oni osjećaju znači to, jer Božja sila ne bira, ne pravi razliku, ona priziva. Tako da eto i u Ostrogu je to stvarno ta čuda, u stvari uopšte nisu čuda, nego to su nama postala čuda u današnje vreme gde smo izgubili kontakt sa živim Bogom. To je nekada bilo normalno, kada nije bilo toliko nauke. Sada mi kad smo postigli neke naučne nivoje, smatramo da je to bilo da to čovjek prilazio Bogu samo iz neke nemoći. Međutim, mi danas vidimo isto tako da je nauka apsolutno nemoćna, jedino što je postigla neki viši nivo u odnosu na 100 godina, ali konačno neke suštinska životna pitanja nauka još uvek ne rešava. I vidimo da to rešava Božja sila kroz svete mošti svojih svetitelja, kao što je recimo i sveti Vasilij Ostroški, gde imamo neverovatne događaje, uglavnom na nivou karcinoma i duševnih bolesti. Pa ima li šanse da se neko... Kako da? Ne da ima šanse, nego to je vrlo prisutno, često. Dobro. Ja bih molio našu režiju broj 3, Ostrog, da pogleda malo pokrivalicu sa Ostroga, pod Ostrogom, kako god, da se kaže, mislimo na isto, jel da? Nevjerojatno izgleda kada čovjek prilazi tome i kad pogleda i izbliza, iz daleka, ne zna se odakle je spektakularni pogled. Jeste, sve je tako učinjeno tu u toj našoj divnoj i čudnoj i veličanstvenoj zemlji Crnoj Gori. I uopšte konkretno to mesto Ostrog, pod Ostrogom, pod tom ostroškom stenom, u toj litici, potpuno neverovatno da jedan episkop, mislim, podsjetimo se malo kako episkopi danas žive. A kako je taj episkop koji je jedan crkveni general koji je mogao da živi i u to vreme isto tako u nekoj vili, u nekim pozlaćenim kolima sa najskupljim konjima i jatovima, on je, doduše, bilo je realno da se on ukloni od turske sile u to vreme. Naravno, to je bila naša krv, to su bile poturice koji su uvijek bili mnogo gori nama neprijatelji nego Turci pravi iz Anadolije, koji su shvatali da je... To je strašno. Oni su shvatali da je episkop Vasilije Hercegovačko, u to vreme tu Nikšićki, od Onogošta, bio velika sila za srpski narod u to vreme. A naravno da je Turcima uvijek bilo bitno da prevedu
inoverne, takozvane njihove nevernike, u islam, bilo milom, bilo silom. A on je bio neverovatna sila gde narod po cenu smrti i muka nije se odricao svoje vere, jer je imao tako giganta duhovnog koji ih je vodio. I koji ne samo da ih je zavodio demagoški, nego svojim primjerom i na kraju krajima čudima još za svoga života. Tako da imajući takvog vođu, čovjek ide i u vatru i u vodu ne razmišljajući, odnosno imajući Božju silu i primjer takvog čoveka. I onda naravno on je, da bi se zaštitio, morao da se povuče u tu jednu hladnu, vlažnu stenu i da tamo provede zadnjih preko 15 godina svoga života u velikoj borbi, u velikom trudu molitvenom, u velikoj žrtvenoj ljubavi, u molitvi i da zaista stekne svetost. Eto, čak i da mu telo ostane netruležno. Gledamo malo ove fotografije, vidimo koliko tu puno ljudi, evo ga Sveti Vasilije. Da, to su 100.000 ljudi tokom godine. Gledamo tu koji praktično i kampuju gore. Kako da ne, pogotovo sa subota na nedelje, tamo na tom platovu gore, to je sada sve više i više, po nekoliko hiljada ljudi noći. Noći? Da, i to je zaista veličanstveno. Sjećam se moja majka kad je bila pre 2 godine, kad je to prvi put vidjela, ona je potpuno bila zgromljena, zaprepašćena i oduševljena i zaplakala je od neke ganutosti videći taj narod. Naravno, mi tamo imamo stotine i hiljade strunjača i ćebadi, izlazimo u susret tom narodu i... Evo, gledamo, kolona je nepregledna, da. Jeste, mitropolitan Filohije je od pre nekoliko godina uveo praksu da se subota veče, da postoji predavanja. Imamo ozvučenje, tako da narod, po nekoliko hiljada koji tu noći slušaju ta predavanja, tu dolaze razni predavači, sveštenici, teolozi, monasi, ja povremeno, moja malenkost tu drži predavanja i to je jako dobro, jer narod dođe da se duhovno napoji, i stekne jedno poučenje iz naše vere, uopšte o životu i tako. Mnogo mi je drago što ste našli vreme i što smo se dogovorili da dođete ponovo i ja se nadam da ćemo tu tradiciju nastaviti. Pa eto, kako Bog da. Što vi kažete kako Bog da? Kako Bog da, meni je zadovoljstvo. Dobri Bog hoće, daje. Neko mi ispravio, kaže, nemoj da kažeš daće, nego kaže daje, Bog stano daje. Naravno. I kako crkva odluči isto tako. Je li tako? Kako crkva odluči? Šta kaže crkva u ovom trenutku? U tom smislu? Su korisne ovakve priče? Jeste, ali postoje određene strukture koje su oprezne, koje su malo konzervativne, koje su malo, neki put tako malo i na neki način nemaju neko baš razumevanje za to i jednostavno neke strukture umeju da takve stvari prekinu. Što po mom mišljenju nije dobro, ali ipak crkva zna šta radi. Tako da ja potpuno se prepuštam. Ako jednog dana kažu sad ti Arsenije dosta, ja ću reći neke blagosloveno. Povući svoju keliju, okretaće brojanicu i bit ću najsrećniji čovjek na svetu. Tako, bit ćete sami sa svojim mislima. Da, sam sa Bogom. To. Kad kažem misli, ja mislim da je to deo toga. Da. Ta priča, jednostavno razum, svest, to je na tom nekom nivou. A to nas i razlika od nečega. Jeste, da. Pa mi u tom isihazmu, takozvanom tom jednom srži, zenici, pravoslav isihazam, znači u stvari molitveno tihovanje od grčke reči isihija, koja znači tihovanje. Mi u stvari se trudimo da na taj kontemplativnoj molitvi, na prvom mjestu umno srdačnoj Isusovoj molitvi, ne razmišljamo, nego da prepuštamo da Bog ispuni nas njegovim prosvetljenjem. Tako da tu jeste taj moment kad ste rekli sa vašim mislima. Misli naše ljudske nisu vrlo često potrebne. Potrebne su božanske misli koje dolaze od njega. Znači, očišćenje. Kako znamo kada se to događa? Pa potrebno je veliko iskustvo. U početku nikada ne smemo verovati sebi, jer mogu da priđu duhovi tame. I mogu da nas ubede da je to duhovno i da činimo neke stvari koje su na veliku štetu nama i našim bližnjima. Znači u početku, prvih 15 do 20 godina, otprilike najbolje prvih 20 godina monah ne sme da veruje sebi. Znate što mene zanima? Ajde ovako, ima nas nekih 5-6 milijardi u ovom trenutku na ovoj planeti. Da. Ajmo nek pola se moli, bez obzira kojoj religiji da pripada. Ta sveta molitva, to je nešto čudno, zaista čudno. Međutim, kako ne dosadimo dobrom Gospodu Bogu? To je dobro rečeno. Kod svetih otaca Istočne pravoslavne crkve, pogotovo pustinskih otaca, postoji takozvano pobožno dosađivanje Bogu. Ja sam to zaista pitao. Da, ali stvarno tako kaže, jeste, ali Bogu se nikada ne može dosaditi, jer kao što se mi hranimo Božijom ljubavlju, tako mogu da kažem da se Bog hrani našom molitvom, jer njemu je milo kada ljudsko srce ište njegovu pomoć. A njegova pomoć je beskrajno bogata i da nas ima milijardi, to njemu ne bi bilo naporno. Ne bi bilo previše. Ne bi bilo. I sad dobro, pričali ste o nekim
nekim, ajde da kažem, ljudima ili pojavama možda koje su potpuno drugačije nego što bi se moglo očekivati od jednog normalnog ljudskog bića. Hoću da kažem da bude plemenito, da ima neke plemenite pobude, plemenite motive i tako dalje. Međutim, nije tako. Znamo i vi i ja da ima onih koji, eto, baš u ovom trenutku na našoj planeti se događaju najužasnije stvari koje može čovjek samo da zamisli, koje se možda nikada nisu ni događali. Koje čak ne može ni da zamisli. Svejedno, ajde da pričamo malo o spasenju. I sad me zanima taj drugi fenomen. Da li su privilegovani oni koji rade razne zla, pa onda u jednom trenutku kažu oprosti mi Bože, ja sam sad shvatio da sam malo pogrešio i da li su oni na neki način sada privilegovani u toj Božoj milosti i da Bogu su draži možda nego oni koji su sve vreme bili ispravni? Bogu je drag svako ljudsko biće, kao njegovo dete. Svakako da u jednoj kući, pogotovo u onim kućama zdravijim, kao što su nekad bile, danas je malo, gdje ima više dece, kad bi neko rekao sada jednom ocu ili jednoj majci, pa čekaj, koje ti je najmilije, on ne bi mogao da kaže. Međutim, ipak tokom života, tokom uzrastanja, postoji mezimče. Ajmo to, mezimče. To je poznato. Mezimče je ono koje ipak je uvek tu. Svi su jednaki, ali on je jednaki. Ali u kom smislu? U smislu što je uvek spreman da posluša, da priđe, da učini što treba, da pomogne, da kaže tata šta je potrebno, mama šta ti treba, dok ima i drugo koji isto beskrajno voljeno, ali koje tamo nešto sa strane spava, pa ajde sine da uradiš to, hoću, evo sačekaj 5 minuta. Znači, to mene nešto podsjeća. Do ozbiljnih otpadnika gdje imamo, znate, ono nekad je bilo, meni tata govorio kad sam ja bio mali pa sam pravio gluposti, odreći ću te se preko novi. Jo, jeste, to sam čuo. A toga ima, zaista. Pa nijedan otac to nije radio, retko je to. Da, ali, znači, postoje familije gdje postoje sinovi i kćeri koje potpuno razočaraju. Da li se Bog nekoga odrekne, pod navodnicima, preko novi? Ne, Bog se nikoga ne odriče, mi se odričemo Boga. U tome je problem. Bog se ne odriče nikoga, nego mi odbijamo Božiju pomoć i onda je to nešto najtragičnije što može se desiti čoveku. Znači, Bog je uvek tu da nas prihvati, no Bog beskrajno poštuje našu ljudsku slobodu. Znači, sloboda je jedan pojam koji je tretirana bila tokom cijele istorije, naročito u filosofiji, ali potpuna sloboda ne postoji. Postoji sloboda voljnog pokoravanja Bogu na prvom mjestu. Kada se pokoriš roditelju, imaš sve benefite, sve ono što je dobro. Ako si jogunast, ako stalno nešto zakeraš, ako nikad nisi kući, ako stalno praviš gluposti, nećeš imati onu punoću ljubavi i darova koji svaki roditelj želi da svom detetu. Dok onaj koji je poslušan i koji je dobar, on će sve imati. Od najtrivijalnijih stvari kao što je nasledstvo do ljubavi koja je najbitnija u jednom razvoju. Tako i sa Bogom. Ako smo zavedeni nečistim silama podnebesja takozvani, silama tame koje su otpale od Boga, one imaju perfidne načine, pošto su bestelesne, da priđu našem centralnom nervnom sistemu i da mu ubace određene pomisli koje su vrlo često i obično zaodenute u svetlost, u dobro, lažno, jer kad bi se Satana pojavio kakav jeste, nikomu ne bi prišao. Ali on se uvek kamuflira. Međutim, ne budući edukovani u crkvi, ne budući edukovani u pravoslavlju koje je vrhunsko znanje o duhovnom svetu, mi poverujemo palim dusima i krenemo za određenim svojim pomislima koji su od palog duha i krenemo da činimo zle stvari na prvom mjestu svojoj duši, svome spasenju, a zatim i bližnjima oko sebe, u neposrednoj okolini pa preko cele planete. Sve zavisi koliko moć imamo u rukama. Tako da vidimo da je danas spasenje, kultura, sloboda veoma uzdrmano i u veoma nezavednoj situaciji. Spasenje kao takvo, ono predstavlja sticanje Božjih darova. Znači, spasenje nije samo jednog dana kad umremo, pa jednog dana šta će biti u raju. Spasenje se... I da li će biti tog raju? I da li će biti. Jel to i postoji ta dilema? Ne, svakako da ne postoji. Mislim, sada je dilema, nije dilema, nego prosto postoje određeni pojmovi šta je taj raj zapravo. I o tome ćemo samo da vidimo da li se nama neko to javlja. Ako čekate, ja se izvinjavam što čekate, ali ne možemo da prekidamo našeg oca Arsenija u pola rečenice. Toliko lepo i nadahnuto priča. Ja sam zaista kao đak prvak ovde i ne stidim se to kažem. Hvala vam na tome. A sada vi, dobar dan, odakle vi zovete? Bog pomaže.
Pomažemo. Zovem iz Banja Luke. Jel Dobar može dan, jedno dobar. pitanje vašem gostu? Izvolite. Uoče bogojavljenja sam čekala ponoć i čitala molitvu za zdravlje, pošto sam ja u kolicima. Svaku noć od tada, ujutru pred zor, sanjam zmije. I to ujutru toliko me prepanu. Sanjate šta? Nisam razumeo. Svako jutro pred zor sanjam zmije. A zmije? Ako može da mi odgovori, molim vas. Pa znate kako, narod kaže san i laža, Bog je istina. Svakako da nećemo pridavati neke prevelike značaje tome, ali mogu vam reći da hoće, kao ovdje govorimo sada o nečistim palim dusima, da prilaze pogotovo kada su veliki praznici u pitanju i da nas straše, ne bi li nam upropastili i ne bi li nam oduzeli tu radost velikih praznika kao što je bogojavljanje. Znamo da su 3 najveća praznika u hrišćanstvu, Božić, Vaskrs i bogojavljanje. Ali uvek mogu vam reći, ukoliko istrajemo u tome, budemo molitveno jaki, budemo duhovno jaki, odagnavamo to od sebe, uvek posle tih muka koje pretrpimo duhovnih dolazi neko duhovno zarenje. Tako da budite sigurni koliko ostanete u molitvi, u pričešću, u liturgiji, koliko vam je moguće, da će posle tih noćnih demonskih košmara doći jedno vaskrsenje, jedna svetlost, jedna radost duhovna. Budite sigurni o tom. Hvala vama puno, ste tu još uvijek? Jesam. Sad da kažem jedno. Ja nisam u mogućnost da idem na pričešće i to, pošto sam ja u kolicima. Pa zato nisam u mogućnost. Dobro, ali u mogućnosti da pošaljete nekog vašeg bližnjeg, da ode do obližnje crkve, do vaše parohije, da zamoli sveštenika, da povremeno dođe, da vas ispovedi i da vas pričesti, što je potpuno jedna prisutna stvar u našoj Svetoj pravoslavnoj crkvi. Nadam se da to činite povremeno. Jeste tu još uvijek, gospođo? Jesam još tu. Pa evo, čuli ste prijedlog. Imate nekog bliskog ko može da ode i da se dogovori sa vašim sveštenikom da dođe kod vas. Ne vi kod njega, nego on kod vas. Čuli ste to? Jesam, čula sam. Pa eto, to je To je otprilike to, da. Ja se vam zahvaljujem. Hvala vama, samo nam recite kako je vreme u Banja Luci. U Banja Luci oblačno. Da, to su naši izveštači sa lica mesta, pa zašto? Da ne koristimo prednosti ove tehnologije, eto, koristimo na pravi način. Vidite kako je naš svet duhovno neobrazovan. Vidite koliko ova žena bila zbunjena sad kad je rečeno da sveštenik može dođe u kuću. Ona je zanemela. Prosto je zanemela. Da je to moguće. Da je to moguće. Znači, kako je moguće? Trebamo da koristimo to. Sad me zanima, ako bi sveštenik sada slušao ovo, da li bi to slušao, sve zavisi opet od čovjeka do čovjeka, jel da? Da, šta? Pa to jeste neka vrsta napora i neka vrsta sada dodatna Pazite, zar nema napor jedan policajac, jedan lekar, jedan pekar, jedan lekar, jedan apotekar, što bi rekao Belo dugme? Monah koji živite pod ostrugom u keliji ili ćeliji, nisu iste te priče. Sami ste rekli ima danas neki koji drugačije žive i drugačije razmišljaju. Kao što mi duboko znamo, kao što mi znamo da naravno u svakom pozivu ima ljudi koji nisu dostojni toga poziva, pa tako ima. Ali znamo da 99 sveštenika će svakako obući svoju mantiju, ako nije u tom trenutku bio u mantiji, poneti sveto pričešće, epitrahilj, molitvenik, otići kod čoveka koji ga bude pozvao, ispovediti i pričestiti svakako. Znajući vašu biografiju, tako da kažemo, kroz šta ste sve prolazili, nekako sam se dočepao jedne varijante, jednog video spota, sad bih volao da vas malo iznenadim. Čuli ste za Slađanu Milošević? Pa kako da nisam? Tako, poznajemo se privatno. Jel se poznate? Pa normalno. Evo, prvo ćemo čujemo nekoga ko se javlja, ajde vas da poštujemo, pa ćemo posle toga da nešto pokažemo, da li znate za ovo. Ali u svakom slučaju, znate da je rokerka, da ima one... Pa za Boga, brate, nešto, kako ne bi znao Slađanu Milošević iz mladosti... Ja sam je napravio par hitova. Bili smo privatni drugovi, sad ne znam koliko. Znači, pogodio sam. Dobro, ajmo da čujemo. Mislim, nismo nikad bili ljubavno vezi, tako da kažem. Ali bili smo stvarno prijatelji. Ista priča, ja sam se napravio poznanici i tako. Dve neke pesme koje su na neki način i proslavile. Amsterdama. Ne, nisam to, nego Recept za ljubav i Ti si moja simpatija. Su moje pesme, ali prvo ćete vi da kažete. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Hristos se rodi. Vajstino se rodi, Bog se javi, Vajstino se javi. Pozdrav Arseniju monahu sa Ostroga. Izvolite. Pa htio bih da malo me opterećuje nešto što sam rekao u svom sabratu
u ispovesti, kako se kaže u svetoj liturgiji, ispovedajte, ljubite jedni drugi da biste zajedno ispovedali. A nisam to ispovedio pred sveštenikom, pa sam opterećen sa time. Pa, znaš kako, brate, ispovest kao takva, to je takozvana sveta tajna, kojih ima 7 svetih tajni u našoj svetoj pravoslavnoj crkvi i ona je pod epitrahiljom svešteniku. Znači, to je ispovest. A ovo drugo je sve razgovor sa svojim bližnjim, sa prijateljem, sa bratom u Hristu, tako da to je isto dobro, ali svakako da pravu onu težinu i onaj, tako da kažem, terapijski efekat ima apsolutno u svetoj tajnoj ispovesti koju moramo da sprovodimo povremeno u našem duhovnom životu. Arsenije, ja se izvinjavam, ja sam Arsenije. Koliko sam čuo, vi ste bili stomatolog dok ste bili u svetu. Ja sam diplomirao stomatologiju, nikad se nisam zaposlio, završio sam samo praksu Ivana Milutinovića mjesec dana i onda otišao u Ameriku i bavio se umetnošću i tako. Da, zato što ja zapravo dolazim, mislim, ne dolazim, nego sam iz stomatološke porodice, to je jedan od mojih problema. A ovo prethodno što sam rekao, to je nešto iz detinjstva što sam se setio, pa ne znam koliko je pametno ili potrebno da to ispovedim. Kako ne? Sve je apsolutno pametno i sve je beskrajno potrebno. Jer to kao kad imamo neki šifonjer u kome je hrana ili odeća ili bilo šta ubuđalo od dugog zatvorenosti, vlage i tame. A svi ti naši gresi, sve te naše slabosti koje smo počinili, to su buđave stvari u našoj duši. A ono što dugo stoji buđevo, ono polako počinje da truli. A kad nešto počne da truli, ono i propada. Ne dozvolivši svojoj duši da istruli i propadne, mi otvaramo našu dušu Bogu na svetoj tajni ispovesti, kao kad otvorimo nešto zatvoreno i iznesemo na svetlo sunca, to se osuši, vetar to razveje i malo to očistimo i ono bude zdravo i mirišljavo, nije više buđevo i smrdljivo, kao naša duša koja nosi grehe iz mladosti. Mi otvaranjem našeg srca, naše duše, naše prošlosti na svetoj tajni ispovesti kod sveštenika, pred sveštenikom, mi to iznosimo na svetlost Božiju, na osvetljenje Božijom, takozvanom netvarnom, nestvorenom svetlošću. Kad se kaže nestvorenom, to je svetlost koja nikada nije stvorena, koja je oduvek postojala sa Bogom i onda ta svetlost leči i čisti sve ono što je kod nas bilo, makar bilo nešto i minimalno, ali ne postoji veliki i mali greh, znate. Sve vodi u smrt, kao ne postoji veliki i mali mikrob. Svaki mikrob, ako je čak i kijevica, može da pređe zapaljenje pluća ili u meningitis i da nas odnese. Tako da moramo biti vrlo oprezni po tom pitanju i uvek čistiti sebe i ispovedati, jer na kraju krajeva to i psihologija preuzela od hrišćanstva, pa imamo taj takozvani intervju kad odemo kod psihologa ili psihijatra, to je Freud naročito uveo bio, sediš tamo na nekom kauču i onda pričaš iz svog života. Znači, koliko je to važno? Koliko je to važno? Znači, sama nauka je to zaključila, ali nauka nam ne može do te mere pomoći jer nema tu Božiju blagodat. Čak, nažalost, vrlo često ljudi koji se bave psihoterapijom, a nisu duhovno edukovani, oni mogu da postradaju jer ulaze u taj brisani prostor duhovni, gde ako nemamo iskustvo, ti duhovi koji opterećuju tog čoveka koji je došao da traži pomoć, može i nas da napadne i tako dalje, tako dalje. To je jedna široka tema, u svakom slučaju mislim da sam otprilike to odgovorio. Hvala vam. Hvala vama što ste se javili u svakom slučaju. A sada ide ono što sam najavio, to je neko malo mini iznenađenje, možda i nije, vidjet ćemo sada, otkud znam. Ali u svakom slučaju da vidimo našu Slađanu Milošević pod brojem 1. Doktore,
Dakle, po zadnjem suncu Srbije od Slađana Milošević, za koji smo navikli da bude onako dosta intrigantno, ajde da to tako kategorišemo, da ne kažem drugačije. Ali evo, ovo je jedna neverovatna transformacija. Da, ovo iznenađenje, ja sam mislio ko zna šta ćeš da mi pustiš, ako možda neki spot u kome sam ja učestvovao, pošto je bilo to toga. To je ispitao. Ali stvarno, znajući Slađu koja je bila kao Nina Hagen, mislim, ono najluđa pankirka, mislim, u to doba, ovo je stvarno predivno jedno iznenađenje, jer žena koja je potpuno transformisana i osjetila neke iskonske vrednosti. Osjetila potrebu da se iskaže možda na ovaj način? Osjetila potrebu jer je shvatila u stvari da svi mi koji smo ostali u tome do kraja smo izginuli. I to na najstrašniji način, ukoliko nismo doživjeli transformaciju. A ta transformacija i taj, tako da kažemo, ajde, pod znacima navoda, grešni život, mnogi svetitelji su bili veliki grešnici i kriminalci. Da, ajde ne mnogi, ali koji kad su doživjeli Božju ljubav su postali veliki svetitelji. Neko posvetljenje, jel? I doživjeli su, i onda su imali veliku korist, tako da kažem, ukoliko nisu propali, od tog nekog problematičnog života, da su mogli drugima onda da pomažu, su mnogo bolje znali u stvari šta život zapravo jeste. Tako da takvi ljudi mogu, ukoliko prežive, ukoliko se transformišu, mogu mnogo pomoći. Pogotovo ti ljudi iz javnog života. Koliko prežive, i vi ste bili na toj ivici? Pa, jesam, naravno. Da, to smo pričali. I onda, sada je to bilo strašno važno da ste u tom nekom mili deliću sekunde. Pa, otprilike. Pa to se događa možda na tom nivou kad je vreme u pitanju. Da se dogodi ta odluka, neću sada da završim taj način. Da, neću ovo, hoću ovo. Nečasni, praktično, jel? Pa nečasno, naravno. Nedostajno ljudskog bića. Bravo, znači nemam snage više, ja sam predajem se. Ne smije čovjek da se predaje, tako? Ne smije. Ma šta da se događa? Ne, nikada. Tako? Nikada. Sad recite mi, ta tanka linija koja vas je odvela u potpuno jedan drugačiji svet. Da, od tog nekog sveta u kome sam bio zaista u potpuno drugačiji svet. Potpuno drugačiji svet. I sada kad se sjećate... Ali ja se ponovo vraćam. Ovo je moj revival. Ali opet u mantiji sa bradom, sa velikom ljubavlju i velikom željom da govorim o tome i da možda neka duša negde čuje i da isto doživi neki preobražaj i da budemo svi kao odašiljači. Znači kao kada mesec je odašiljač sunca. Znači svi da budemo meseci i da odašiljemo svuda svetlost sunčevu. Hristos je sunce, a mi da budemo mali njegovi sateliti i da šaljemo... Kao neka refleksija. Kao neka refleksija, da budemo ogledala, da šaljemo tu svetlost. Ajte vi sad, dobar dan, šta vi kažete? Dobar dan, odakle zovete pre svega? Pomaže Bog zove mi iz Beograda. Bog pomoga. Pozdrav za oca Arsenija i prošli put smo ga slušali. Ima se lepo šta čuti. Pa iskoristio bi sad ovu vašu televiziju i oca Arsenija dok je tu, neka i on malo stane uz moju stranu. Pozvao bih vernike pravoslavne koji slave slavu recimo, pa kao što je bilo juče i kad su sve ostale slave, pa dođu ujutru pre liturgije da osveštaju kolač, peseku, kolač i žito, pa onda brže bolje pobegnu iz crkve, ne ostanu na liturgiji. Treba sad im reći ovom prilikom da je upravo najvažnija stvar na dan slave ono njihovo da budu ujutru na liturgiji. Znači, to je glavna, oče Arsenije, to je glavna stvar, jel tako? Potpuno se slažem. Znači, ako nisi bio to jutro na liturgiji, kao da nisi slavio slavu. Pa ja moram da kažem i prosto taj čin sečenja kolača je apsolutno nepotpun ukoliko ga nismo zaokružili sa svetom liturgijom i pričešćem za svoju slavu. Ako nećemo se pričestiti za dan svoga sveca, zaštitnika svoga imena, zaista ne znam. Znači, svi oni koji nas sad slušaju, neka bar toliko, bar ako ne mogu da idu više... To je neko opravdanje, eto da skuvam ručak, da spremim, pa dobro, ako nisi mogao dan pre toga, potpuno se slažem. Ne, veće im je opravdanje, pa doći će mi gosti pa da ne čekaju. Pa dobro, doći će ujutru u 9 sati. Mogu gosti da sačekaju do 11-12, to nije ništa prerano. Volio bi reći još jednu stvar. Imamo sad situaciju, recimo, da nam ministar školstva na primjer, tvrdi kako nam je dovoljno 4 godine veronauke, a odlično znamo da put ka Bogu traje od dana kad smo se rodili do dana dok ne odemo. Evo, ja sam 25 godina, da tako da kažem, u mojoj monaškoj veronauci i uopšte mi nije dosta. Eto, vidite. I priznajte da svaki dan saznate i spoznate nešto novo. Naravno. I najveća sloboda, pazite, najveća je, s ovim ću završiti,
Najveća sloboda koju je Bog dao čoveku, to je da veruje ili da ne veruje. On nas je stvorio i on nam je mogao svima nama, svima koliko nas je na ovom svetu, usaditi da verujemo samo u njega i ni u šta drugo. I moramo biti svesni jedne stvari. I imamo dva puta. Ili ka Bogu, ili ka nečastivom. Ako okrenemo leđa Bogu, okrenuli smo lice nečastivom. I obrnuto. Jest, tačno. Znate, toliko, hvala vam. Hvala vam. Ajmo sad da pričamo malo o pravoslavnoj terapiji. Pravoslavna psihoterapija. Da, naravno. Pa eto. I moram da kažem da sam to ovako, sa olikim očima i olikim... zato su mi velike uši, vidiš, tu mi su malo su se naduli. Slušao ajde koristite internet, odnosno YouTube na pravi način. Tamo možete svašta nešto da nađete. Yes. Ali možete i one neke suptilne, lepe stvari da čujete. Recimo, nađete Otac Arsenije, kliknite, otvoriti će vam se milion tema. Da. Ja sam se zalepio upravo za temu koja kaže pravoslavna psihoterapija. Jeste. Ajmo malo da, evo sada čovjek je nešto rekao, što je strašno važno. Ajmo da zaokružimo tu priču. Neke stvari mi naslučujemo. Ja kažem, ja sam komunističko dete iz tog nekog vremena. Šta da radim, tada sam se rodio, tako je Bog hteo. I onda u toj nekoj priči sam ostao uskraćen za mnoge stvari. Pa sad mi nije sramota da kažem, evo i sad učim. Pa znaš kako, ja nisam bio recimo iz komunističke porodice, ali isto je to bio to dejstvo. Ne, ja sam rekao u komunističko vreme. U komunističko vreme, moji su roditelji bili prosvetni radnici i nisu mu farbali jaja da neko ne vidi i nisam išao u crkvu da neko ne vidi. Moji su farbali jaja, to je bilo sve. Liturgija nije bila prisutna, što je najvažnije. Znači, bio sam uskraćen za neke stvari. I nastavio sam sada, otkrio sam neke stvari kasnije, naravno, i sam dovoljno pametan da uđem u to sve i da se edukujem u tom smislu. I da posle procenim šta tu sve mene iritira, u pozitivnom smislu šta ne. A evo, ova priča o pravoslavlju na ovaj način može da bude i tekako i evo, upravo taj neke terapeutske svrhe. Da. Pa, pravoslavna psihoterapija je u stvari tautologija. To je, u stvari, pravoslavlje kao tako jeste, u stvari, vrhovna psihoterapija. Znači, ne postoji prava psihoterapija da nije pravoslavna. I ne postoji pravoslavlje da nije psihoterapija. Znači, duplo vezano. Pa da, to je to. Jer ljudi vrlo često nisu svesni šta je pravoslavlje. Uglavnom mislimo da je to tako neki kodeks etičko-moralni, ne ubi, ne ukradi, sve je to u redu. Ali na prvom mjestu je u stvari spasenje, a šta znači spasenje duše nego izlečenje duše? Jer u stvari ko je najzdraviji? Ko je zapravo zdrav? Mislim, naravno na duh i na psihu. Telo manje više. Najzdraviji su ljudi oni koji na slikama koje se zovu ikone imaju te zlatne krugove oko glave koje se zovu oreoli. Znači, evo imamo ovdje konkretno imamo sliku Presvete Trojice, tako da to nisu ljudi koji su se posvetili, ali naravno imali smo sliku, recimo ikonu Svetog Vasilija Ostroškog, koji je bio običan smrtnik koji mi, ali koji se posvetio, koji se izlečio. Znači, koji je bio potpuno psihički zdrav čovjek. Znači, opet tako da se izrazim, potpuno normalan čovjek. Jer potpuna normalnost nije ništa drugo do svetost. Posjedovanje duha svetog u sebi, posjedovanje Boga u sebi. Znači, a mi svi ostali smrtnici smo, ako smo zdravi, samo smo malo manje bolesni od onih koji su zdravi. Psihički, jer znamo u stvari da svi imamo probleme, pogotovo to dobro znamo kada zatvorimo vrata svoga stana ukoliko smo sami, ili vrata svoje sobe i kad se suočimo sa samim sobom. I kad krene naš mozak sa svojim ringišpilom i sa svojim pričama i sa svojim tiranijama, sa svojim strahovima, brigama, raznoraznim dilemama životnim, strepnjama, anksioznostima, šizofrenijama, depresijama, kompulsivno-obsesivnim sindromima i tako dalje. Mislim, psihijatrija je prepuna nomenklatura i dijagnoza, ali, nažalost, moram da kažem, malo isceljenja, jer se bavimo hemijom, bavimo se farmakologijom, malo se bavimo zaista pravom psihijatrijom. Psihija na grčkom znači duša, iatros je lekar, znači lekarstvo duše, pravo. Duša kao takva, ona je duhovni entitet, znači nije fiziologija u pitanju. Duša nije telo. Pa prema tome duša kao duhovni entitet se mora lečiti na duhovni način. Na duhovni način može lečiti duhovan čovjek. Ne može čovjek koji je sedao 4-5 godina ili 15 godina ili 50 godina čitao knjige da bude duhovan. Ne može. Mora sam da prođe kroz to. Onaj šerpas, to su šerpasi, su čuveni vodiči kroz
ne Ande, nego Himalaje. Bravo. Himalaje. On je prošao kroz te Himalaje 200 puta, 150 puta se slomatao, iskrivio, izlomio i pun ožiljaka, ali on konačno savršeno zna put kroz kompletne Himalaje, što je stvarno... Duhovni život, psiha, ljudska duša je jedna vrsta neprohodnog lavirinta himalajskog. Ako neko lično nije prošao i okusio i psihozu, i neurozu, i depresiju, i anksioznost, i halucinacije, i slušne, i taktilne, i mirisne, i savladao to uz Božiju pomoć i potpuno nadrastao to, kao što to apsolutno ne govorimo o sebi, nego o svetim ljudima koji su dodirom, molitvom, razgovorom, pogledom mogli da pomognu da iscele, on zaista ne može da pomogne čoveku. Nažalost, danas crkva kao takva je dosta odstupila od tih nekih izvornih svojih korena i te sile koje je imala, jer za Boga živimo u vremenu koje je takvo i ljudi koji su danas u crkvi i mimo nas i sveštenici, episkopi nisu niko drugi nego ljudi mi iz ovog vremena. Znači oštećeni, povređeni, frustrirani i borimo se da budemo uz Boga, da budemo zdravi, vrlo često nam ne polazi za rukom. I zato je medicina kao takva morala da izmisli psihijatriju kojom se nikada nije bavila tamo do Francuske revolucije. Od Francuske revolucije, znači od tamo 18. 19. veka, praktično nastaje psihijatrija, jer je crkva izgubila tu silu. Na prvom mjestu zapadna crkva, koja je izgubila svete tajne, izgubila sakramente, izgubila blagodat Božiju još u 11. veku. Pravoslavna crkva nikada nije izgubila, ali je samo malo zaboravila. Jer ni mi u pravoslavnoj crkvi ne živimo kako treba, kako bi trebalo. Trudimo se i sve snage. Mi smo svi samo smrtni ljudi. Ali i dan danas imamo nebeske predstavnike. Znači, nije nestalo, nije se izgubilo, samo moramo da potražimo. Kako Boga, kako blagodat Božiju, tako i sve te ljude kojih uvek ima. Pa prema tome, potraživši Boga na pravi način, kroz pravoslavlje mi zapravo isceljujemo svoju dušu, a još je najbolje ako naiđemo na čoveka koji je sam sebe iscelio, jer veliki svetitelji, oni su svi prolazili i okušali sve moguće psihičke poremećaje. O tome je jako dobro govorio prepodobni Sofronije iz Eseksa Saharov, čado čuvenog svetog starca Siluana, koji je govorio da kroz te periode takozvane bogostavljenosti savremeni čovjek kad prolazi, on okuša sve moguće psihičke poremećaje i on je kao monah prolazio kroz takva stanja. Jedino što nije otrčao kao psihijatra, kao što bi svaki normalan čovjek uradio, samo zato što je znao da su to stvari duhovne prirode koje se ne mogu rešiti u psihijatrijskoj ambulanti. I on ih je zaista savladao uz Božiju pomoć, uz veliki trud, izučavanje svetih otaca, molitvu, pričešće, liturgiju, izlečio sebe i mogao da pruži širok dijapazon neverovatnih saveta kao i svi ostali svetitelji u pravoslavnoj crkvi, kako savremeni čovjek da se spase. Odnosno kako da se isceli i kako da bude zdrava, radosna, integralna jedinka, da bi mogla pre svega da ide kroz ovaj život ne kao kroz patnju, nego kao kroz radost i da bi istovremeno mogla da pomogne ljudima oko sebe. Kako su Darwin i Freud ubili Boga? Pa oni ga nisu ubili, mislim moram to da dodam i Ničea, jer su... I Ničea. Znači, to su tri najagresivniji ateista, znači Darwin u biologiji, Freud u psihologiji i Niče u filosofiji. Oni su pokušali da ga ubiju... Ali nisu uspjeli. Nisu uspjeli, ja to tako kažem, znaš, kad ti pljuvaš na Boga, ta tvoja smrdljiva pljuvačka ti se uvek posle vraća na lice. Ti pljuješ na nebo, u stvari. A dobro. Tako, pa eto, tako da kažemo, nećemo biti mnogo zli, kao što su oni neki put umeli da budu, pa da kažemo, bili su zavedeni. Mislili su da čine nešto dobro, ali nisu. Činili su mnogo zla ovoj civilizaciji, jer su oni zapravo oci modernog doba. Da li je moguće da je jedan takav ali moramo reći da je bio veliki Darwin, zaista verovao ono što je pričao da je neka munja inicirala život? Da, primordijalni konservat u ne znam kakvom belančevinastom rastvoru. Tačno, sve znate to. Pa verovo je. Verovo, to je ono što mi kažemo nije bio duhovno edukovan. Pa žele je probao da napravi to?
Eto, mogu da... A pa dobro, on je verovao da će daleko do budućnosti, kao što mi verujemo da će sada, evo, današnji naučnici, evo u CERN-u otkrili su Higgsov bozon, veruju da će da spuste bogove pruvetu. Evo, sad smo na tragu da... Ne naljuti gospod Bog za takve stvari? Molim? Jer neće gospod da se... Pa ne, ne se naljuti, u smislu naljuti se. Neće se ljuti, ali... Mislim da nije to baš tako. Ali to je samo jedna moderna vavilonska kula, taj CERN, jer čovjek je uvijek hteo duvati Boga za bradu, mislim, što je nemoguće. I uvijek hteo da mu se približi na kvaran način. Kvarno. Jeste. Izvinite, ali smešno mi je to. I uvek mu se olupalo u glavu. Pa na neki način. Znači, kad su pravili vavilonsku kulu, svi su ljudi govorili jednim jezikom. Zamislite kako je to lepota bila. Fenomenalno. Kako je to dobro bilo. Oni su teli, znači, Bog je duboko osjetio da je to nije bilo blagosloveno. Znači, čovjek treba da se uzdiže ka Bogu, ali postoji protokol. Oni su to radili mimo protokola. I Bog je učinio da im je razbio, razbucao im je jezike. I sad je muka to živa. CERN je isto jedna vrlo opasna stvar, znate. Kažu da može svašta nešto se dogodi, čak da se uruši svemir ako krenu da iniciraju neke crne rupe. Nisam toliko upućen u fiziku da po pitanju, da kažem, fizičkom smislu da je opasno, ali je vrlo opasno duhovno. Jer se trudimo da otkrijemo tu neku česticu, odnosno oni hoće da otkriju prapočetnu materiju, takozvani apeiron, o kome govori Aristotel i pre Sokratovci u svakom slučaju. Da dokažu, znači u stvari da negde umanje silu Božiju, jer naravno da ljudi pre Hrista, antički grčki filozofi su govorili da sa Bogom, oni su kapirali da postoji logos, tvorac. To me govorite također. Jeste, ali da postoji prapočetna materija sa bespočetna tvorcu. Znači samim tim ti umanjuješ njega, jer za Boga Bogu je trebao neki materijal od koga će stvara svet. Tako da to je negde tu vrlo opasno, jer oni hoće tu neku prapočetnu česticu i tako dalje, ili prosto hoće da vide šta je to Bog napravio. A ja garantujem da kao što je svemir beskrajno veliki i nikada se neće doći do kraja svemira, što je nemoguće, da. Da, tako je i svemir beskrajno mali. Nikada se neće naći osnovna čestica. Doći će se do energije, energija isto tako talasna, čestična, i tu nećemo doći do kraja, jer uvek, to je, znači, koliko je beskrajno veliko, toliko je beskrajno malo. Znači, beskrajno je malo i nikada nećemo doći do osnovne čestice. To znači, ako bismo napravili jedan eksperiment, kad bismo sad ovaj papir krenuli da delimo, pa da delimo, pa da delimo... Delit ćemo ga beskonačno. Uvek možeš i to najsitije da deliš. Delit ćemo ga beskonačno. I to može tako beskonačno, tako? Jeste. Pošto je Bog beskonačan. Jer u stvari njegova sila je na kraju svega, ali... Tako da kažem, naša kultura u kojoj mi živimo je kultura, razbijačka kultura. I CERN je u stvari jedan veliki razbijač protona. Znači, mi u današnjoj kulturi prvo moramo nešto da razbijemo da bi spoznali šta je unutra. Dok prava kultura, prava ona duhovna kultura nikada ništa nije razbijala. Znači, sveti oci su svoje biće integrisali, sažimali, usmeravali ga ka tvorcu i tvorac im je na duhovan način otkrivao spoznaju tvorevine, ne samo duhovne. Znači, sveti oci, pogotovo pustinski sveti oci, koji su u gigantskoj borbi sa sobom i sa palim dusima i sa palom ljudskom prirodom, njima se otvarala tajna materije, tajna neživog i živog sveta. I oni su duboko spoznavali materiju, duh i sve. Nisu morali da razbijaju, nisu morali da dekapituju glavu jednoj žabi da bi otkrili, kako smo mi na fiziologiji i na biologiji učili na prvoj godini fakulteta. Sećam se, mi stomatolozi smo imali, nismo imali svoju laboratoriju, pa smo išli dole na veterinarski, pa smo morali da ubijemo žabu, mučenu, jadnu, da bi otkrili to. Ni krivu, ni dužu. Oče Arsenije, ja ću ovako svetovno. Da. Ajde da se prekrstim, ja. Ajde. Zahvaljujem i vama i našim gledalcima i tako. Dakle, da znate da i dalje svoj krstiša Ostroga uvek je tu, vidite. On je malo potamneo, ali ja njega volim i on tu uvek stoji, blizu duše. Hvala vama puno. Dakle, vrlo brzo se družimo puno. Hvala još jednom što ste došli.